Oduzit ću vam bukvalno minutu vremena da vam pokažem kako da na najlakši mogući način promijenite svoju IP adresu, kako da se zaštitite na internetu, braćo moja. Uglavnom, zipa sad ovo u pitanju, XVPN, linkove sve imate dole u deskripciji, tako da brzo čekirajte, znači ono, razumiješ, kratko i jasno, iskinite. Sad ću vam pokazati, znači, vrlo je jednostavno, vjerujte što ne, to znači, nema nikakve matematike, brat moj. Odite ovdje download, znači, razumiješ, skineš posljednju verziju, zašto? Pa zato što je posljednja, jel tako? Jest. Kada skinete XVPN, on ovako treba da izgleda, logično, jel tako? Doduše, vi ste se prije tog morati registrovati, jednostavno, i kao što sam rekao malo prije, znači, nema nikakve matematike, brat moj. Bukvalno, upišeš e-mail i šifru, ako se ne varam, i to ti je to kraj priče. Također, ima i premium verzija, a u premium verziji imate, znači, bukvalno sve države. Međutim, iskreno da vam kažem, znači, $6, ja mislim da košta godinu dana, što je ono smiješno, razumiješ, ok, nebitno, zipa sad ovo, kako da vi, znači, registrujete se sve, kako sad da upalite ovaj VPN, razumiješ, kako da promijenite svoju lokaciju, kako da promijenite ujedno i svoju IP adresu itd. itd. Znači, imate bukvalno Brazil, gdje je Brazil, aha, evo ga, Brazil, znači, imate sve, razumiješ, nema, bol Španija, razumiješ, Rusija, Amerika, Kanada, ma pička Njemačka, razumiješ, pa šta će ti više burazeru, hoćeš više biti u Njemačkoj, evo bit ćemo, braćo moja, gdje smo više u Njemačkoj, nemojš ne sarat majke, ma životan, braćo moja, ja u Njemačkoj, vidi ovo, ljudino, pa nemoj da ti moram pokazat svoju IP adresu, pa džaba, razumiješ, hoćeš biti u Rusiji, evo me u Rusiji, idemo za Rusiju, pa da, ma da, brat moj, moje braća, lagano, tako da, linkove sve imate dole, čekirajte, i to je to, brat moj, moje braća, znači, kao što je rekao, jednostavno, uživajte u klipu. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braću moje, igramo Fortnite Build Battle Challenge, da, i sa nama je danas tu ko... Ok, nije niko, danas je Šone sam, ali nema veze, i dalje su ista pravila, jel' tako? Ma jeste, pa naravno da jeste, znači ista pravila, 10 minuta, i na kraju ovog svega, vi mene dole u komentarima ocjenjujete od 1 do 10. Znači, budite realni, budite iskreni, i što da vam kažem, hashtag Šone pro dole u komentarima, pa jel' tako, pa jest, pa logično da jest. Kao što sam rekao, znači, raketa, jel' nisi još lajkuo video, subscribeuj se na ovaj kanal, zaprate me na Instagram, stan da pozdravim posljednjih 5 ljudi koji su me zapratili, zašto da ne. Veliki pozdrav ide za samo sekunda, Lejlu, veliki pozdrav ide za Ivanovića, veliki pozdrav ide za Ljubicu, veliki pozdrav ide za Franu, veliki pozdrav ide za Amera, i to je to, razumiješ. Ukoliko i vi hoćete pozdrav, link mog Instagrama imate dolje u deskripciji, i to je to. Kao što vidite, ovdje napravio sam sam sebi neku malu platformicu, čisto ono, eto, sam sam, pa rekao, razumiješ, dovoljno će biti ova platforma. Također, dodao sam ovdje materijale da se ono ne moram u tog klipa zajebavati, razumiješ, da ja vadim ovdje, da tražim šta ja znam, i naravno, timer legendarni je tu. Također, Igore, ima dosta nekog materijala što sam dodao, ali o tom potom, bože moj, znači, raketa se, braćo moja, pravi, i vrijeme je da poštujemo, ok, znači, da li ste vi spremni, ja jesam, ajmo, op, to je to, sad počinje, znači, sad sve ili ništa, iskreno budim, nešto sam konto kako bih mogao ovo da napravim, ali sudić po svemu što ne, ništa s konto nije, ali nema veze, idemo, samo jako, samo hrabro, znači, ajde, napravit ću bukvalno raketu, veličina će biti otprilike ko ova platforma, mislim, u širinu ono, ili ne, iću dva bloka, znači, po dva ću ovako udari, vidit ćete ba sve, razumiješ, ne mogu ja vama sad ovdje ništa objašnjavati, znači, vidit ćete sve, razumiješ. Kako ste vi, pišite dole u komentarima, žena, djeca, škola, to sve super, zar ne? Ma, vjeruj, brat Šone, samo tako, ok, za sad, šta smo napravili, pa nismo ništa, hashtag Šone, noob, nema veze, šalim se, braću moje, naravno,
Kako nismo ništa? Sad ćeš ti da vidiš, bolan, sad ćeš ti da vidiš. E, sad se neko pita, što ne mećete, šta ti je tu? Ništa s ti ne skjeraj, razumiješ, ma vidjet ćeš, bolan, kad što ne napravi. Koliko ima vremena? 9 minuta, dobro vrijeme, prolazi, ajmo gore da vidimo šta ima gore. Okej, trebaju mi, konto sam možda neku kao crnu raketu napraviti, neku zajebanciju opasna. Znači, da bude, kaže, da bude, viči, ne znam nija šta da bude, ali pišite vi dole u komentarima kako bi mogli dati ime ovoj raketici, što ćemo sad da napravimo, to jeste što ću ja da napravim. Okej, evo nas ovdje, šta sam uradio, znači odlučio sam da mi ovo bude, ajde da kažemo, širina rakete. Ja mislim da je sasvim dovoljno, možda je čak i previše, ali nema veze, vi znate da što ne voli sve da pravi, znači veliko ovdje, aj zdravo, Impe napravio tenkić, što ne napravio, ma druže, kakav tenkić, znači što ne napravio, jeboti, nije ni bitno, uglavnom idemo dalje, napredujemo sa radovima, okej, inače jebencovi crni blokovi, znači si nek, jedva da šta možeš primijeti, okej, sad se neko pita, što ne bolam, pa šta ti je tu, rakete vidlo nije, šta nije vidlo, sad ćeš ti da vidiš, brat moj, kako što ne pravi raketu u Fortniteu, najbolja raketa, braćo moje, ima da budi, znači ovo će biti najbolja raketa u Fortniteu, a možda je i napravljena jedina, a šta, ko, ništa, ja nisam rekao, okej, super, idemo dalje, napredujemo samo jako, samo hrabro, ovi crni blokovi mi se sviđaju, tako da, ako gdje i ofula vi ne vidite, ne vidim nija, tako da je to beton, i veća šta ocjena za mene, jel tako, jes, ne seršane majke ti, okej, idemo, braćo moja, idemo, znači, šta joj sad pravim joj, bravo, upravo to, uglavnom, znači, to je perfekcija, međutim, naravno, ovo još nije ni blizu kraja, nemoj da je sad korim ovo što ne oližeš mi, a je to ili to banovač ga s kanala džaba, tako da razumiješ, ono, bože moj, ima radu, ali napravit će se, koliko imam vremena, jao, 6 minuta sunce ti jebem, jao, brat moj, maje braća, 6 minuta ja imam, pa šta sam ja, halo, pa šta sam ja, čovječe, pa šta da radim, pa šta sad, joj, braćo moje, sad bi trebao kao neku vatru da dodam, neku zajebanciju, nešto, kao da, joj, imam ideju, sam da vidim gdje mi je tu. Bratine moje, znači, sad kad vidite ovo, ma rećete svaka ti čaš, one, ti staje veća legenda, dobro, niste ovo trebali da vidite, ali nema veze, znači, ovako, dobro, da vidimo, bravo Šone, bravo, ajde i tu, ajde od prilike, znači da ubodemo linijicu, ma to je tu, zipa ovo, braćo moja, zipa ovo kako izgleda, ma ajde naleti šta je bolan, pa vidi raketi, pa ona je veća raketa, kontažbo, pa to sve ima, jel tako, nije tako, nije ništa tako, ali, bože moj, idemo dalje i napredujemo, sad bi trebali ovo ovdje da zatvorimo, znači sa ovim crnim blokovima, čisto da vidim, znači, aha, jao, dobro, ne valja, čuj, dobro je, ne valja, bravo Šone, da vidimo sad, aha, sve je zatvoreno, super, sve beton, idemo dalje, pošto sam rekao da ću koristiti samo crne blokove, idemo ovamo, znači sad uzeti odavde neke crne blokove, zašto da ne, samo da vidim šta ima. E sad nekako treba da napravim onaj špic, znaš onaj, taj špic, brat moj, kako da ga napravim, nego s ovim, razumiješ, ja mislim da je to najbolja solucija. Beton, brat moj, maje braću, men se već sviđa, bez zajebanci vam kažem. E sad ono što bih ja trebao sljedeći da uradim jeste da zatvorim ovu i da nekako smislim neki način da napravim onaj vrh, razumiješ, na kraju. Okej, nebitno, da vidimo ovdje malo ni trokuta kao... Nema, ako ne znate na šta mislim na ovo ovdje, znači F-zipa ovo ovdje gdje mi je ovaj nišan, na to mislim, međutim, u tom slučaju ja ću da stane, da odijem ovamo, da znači vidim da li ima crni ovakav blok. A, evo ga, ovdje, znači ima, brat moj, pa ima, bola, pa ima da bude, ma joj, ljudi moji, mogu vam reći, znači oduševljavam sam sebe kako sam se poboljšao u ovom Fortnite buildanju, ajde tu, tako da kažemo, stvarno perfekcija, dobro, ovo ništa ovo nije, jao, zipa ovo, brat moj, moja braća, koliko, ja, 2 minute, ponujem ja ništa više tu posla pretjerano, u suštini, dobar posao, svaka mi čast, šta bih sad mogao da napravim, trebam nešto za sam špic, da vidim, možda s ovim da nešto odigram, a šta vi mislite, kako bi to izgledalo, ne jeboti, Šone, sve family, stani, dobro, stani, ovdje ćemo ovako na špic staviti, da vidimo, pa ne izgleda loše,
Upa ne izgleda loše, brat moj, pa ne izgleda loše, ali nijem to, morate priznat, da vidim, da joj ne znam šta, koliko, joj imam još minutu, čekaj, ovo dobro bilo, ali moram povećat, znači moram povećat, inače, ako neko ne zna kako da, kako možete da povećajte stvari, znači, ne ovo šta ne rad, znači, držite desni klik i razumiješ ono R, stan sad sekunda, znači ovo je da rotetamo, ovo je da povećamo malo, to jeste proširimo, ovo je opet rotate, stani bola, nemoj me se zajebavati, majke. Okej, stani, ja mislim da će ovo biti dobro. Jaoj, što ne međede. Jao, vrh vrhova, stani, možda još malo da povećam, šta vi mislite, a braćo moja? Znači još samo malo da povećam, a? Samo malo, ništa previše, znači ništa previše, stani. Dobro, okej, ja mislim da će to biti tu, ajde sad. Jao, gledaj raketici, jesam je napravio, znači braćo moja, ma koji, napravio sam je, nema dalje brat moba, meni se stvarno sviđa, bez jebancije vam kažem, s tim da sam možda trebao stan, koliko imam još vremena, i 15 sekundi, nema, 7, koliko, ma nema, na nemam više vremena, uglavnom bilo bi još bolje da sam još jedan kao blok, da sam za još jedan blok digao, ovaj, kao ovu raketu, i da na kraju stavim ovu, ali u suštini to je to. Razumiješ, ocijenite dole u komentarima lagano od 1 do 10, zašto da ne, dobro bola, nemoj zvižda, ma nemoj ništa mi tu nikakve signale davat, bola, znam ja kad sam završio međede. Tako da, bratine moje, uspio sam na vrijeme da završim, što je dobra stvar, i to je to. Ocijenite me dole u komentarima od 1 do 10, interesuje me šta vi kažete na ovo sve, pišite mi šta želite sljedeći da pravim u ovoj igrici i ende. Veliki pozdrav, želim da vidimo se, čujemo uskoro. Boy.